Epidemiološka situacija u Vojvodini nije dramatična, ali nije ni za potcenjivanje, kažu u pokrajinskom štabu za suzbijanje virusa. COVID preduzimaju se sve značajne mere, a jedna od prvih jeste i otvaranje klinike za ortopediju, odnosno njeno vraćanje u COVID stanje, tako da praktično u Kliničkom centru Vojvodine u ovom trenutku raspolažu sa dva COVID centra. U toj zdravstvenoj ustanovi hospitalizovano je 83 građana iz raznih krajeva Vojvodine, od kojih je šestero na respiratorima. Ima sasvim dovoljno mesta i kapaciteta, ali kao, tako da kažem, u prvom piku ovog naleta COVID virusne infekcije, Klinički centar Vojvodine je spreman, ukoliko bude bilo potrebno, da realizuje i otvori nove COVID centre. Spremni su i u Domu zdravlja Novi Sad. Iz te zdravstvene ustanove stiže najava da će uz dve COVID ambulante, od kojih će ona uz Maja Ognjena Vuka raditi neprekidno, otvoriti i nove. Jedna će biti za meštane naselja Veternik. Da mislimo i više koraka u napred, mi već polako spremamo, ukoliko do toga bude došlo i ukoliko situacija bude navagala i budemo imali povećan broj osoba koji imaju potrebu da budu pregledani u respiratornim ambulantama, da i objekat tu Jug Bogdana pretvorimo u kompletno COVID ambulante. Nakon više nedeljne stagnacije i sporadičnih slučajeva u Vojvodini se naglo povećao broj zaraženih. COVID je registrovan kod 473 građana. Najveći porast beleže se u Novom Sadu, u kojem je u poslednjih meseci i po dana 232 dobilo pozitivan rezultat, dnevno 25 njih. Kako pokazuju podaci Instituta za javno zdravlje Vojvodine, gotovo da nema grada u pokrajini u kojem proteklih dana nije zabeležen jednocifren broj obolelih, a 90% njih je bez simptoma ili sa blažom kliničkom slikom.